Zamenik gradonačelnika Goran Vesić, prvi put u novom prostoru studija B. Ako ste propustili, ja ću vam ponoviti, posle skoro 50 godina u zgradi Beograđanke, studio B je od pre 7 dana na novoj adresi, centralna Zemunska ulica, Cara Dušana 208, simbolički nama veoma važna zato što je blizu mesta gde je živeo, mnogi kažu, najbolji ili najvoljeniji gradonačelnik Beograda Branko Pešić. Dakle, to je taj duh koji se čuva, urbani duh Beograda s jedne i s druge strane reke. Naravno, planiramo tek da rastemo i da se širimo. Drugih 50 godina je upravo počelo i vidjet ćete, mislim već vidite, ali mnoga pozitivna iznenađenja. Jedna od dobrih stvari je recimo to što sad možemo da gledamo gde god hoćemo po Beogradu. Pre smo imali dve kamere spoljne. Jutros, na primjer, možemo da gledamo i svakog dana i koristimo ga kao glavni pogled kroz naš prozor, Savski trg. Dakle, vidite koliko smo porasli i šta se sve promenilo. Dobro jutro, dobrodošli. Utisak o našem novom prostoru? Pa ovo je pravi prostor za televiziju. Beograđanka, koliko god da ste se navikli na nju, je naprosto poslovni prostor. Ona je bila pravljena godinama kao televizijski studij u vreme kad se pojavila televizija. Među vremena je televizijska tehnika napredovala i pravi televizijski prostor i moraju da imaju ovako velike studije gde je moguće napraviti različite scenografije. Tako da je ovo zaista pravi prostor za televiziju i sada imate ono što imaju i druge televizije. Tako je, blizu ste mesta gde je živo, adrese na koje je živo Branko Pešić, tako da ćete biti u prilici da ispratite. Ove godine ćemo podići spomenik Branku Pešiću u Zemunu, tako da, koji je zaslužio baš u novoj pešičkoj zoni koju radimo u Zemunu. Lepo. Dakle, ne mislite da treba da se ostane samo strogo vezan za jedan deo grada. Mi smo kao gradska televizija dužni da nekako čuvamo taj urbani duh Beograda sa raznih pozicija. Mislite, televizija svih Beograđanki i Beograđana, da je zavisno gde žive, da li žive u Zemunu, da li žive u Grockoj ili Mladenovcu ili u centru grada. To je tako i uvek je tako bilo. Tako da kažem, televizija je tako, vi ste tu da budete prisutni svude na svakom mestu. Ja moram da vam kažem, ja kad gledam sad vaš program, to zaista vidi se već da je razlika u studiju, zaista se vidi da je drugačije, ali u svakom slučaju to vam daje mogućnost da se dalje razvijate. I da postane to ono što ja mislim da je Studio B uvek bio i što treba da bude, a to je televizija koja će biti hroničar Beograda i apsolutno da svaki problem koji se pojavi, pre svega komunalni, bude prvo ovde na televiziji. Ja to uvek govorim kad govorim o Studio B. Studio B jeste nastojno u specifičnom trenutku. Tada kada se pojavio, to je bila maltene prva, prva radio stanica koja nije bila državna, nije bila Radio Beograd. Radio Beograd počeo da radi još između dva svetska rata. Inače, Studio B je nastao kao radio stanica borbe i to malo Beograđana danas zna. Svi vezuju s B za Beograd, u stvari B znači borba. I borba je tada bila, kako da kažem, na neki način okupljala neke ljude koji su bili mlađi i koji su razumeli da bi bilo jako dobro da naprave jednu radio stanicu koja bi bila urbana, da bi se slušala malo drugačija muzika. I onda je posle toga Branko Pešić prebacio Studio B na Beograđanku, kada se završavala Beograđanka, jer njegov drug je bio direktor tada Studio B. To mu je bila ideja, tako da u svakom slučaju, umeđu vremenu Studio B je postao Beogradska televizija, Beogradski radio, televizija od 90. godina, ali ja uvek kad govorim o Studio B, govorim o tome kako postoji jedna urbana legenda, koja nije samo legenda, tako jeste bilo, da su ljudi 80. godina, kada se nešto desi, prvo zvali Studio B pa policiju. Tako da je jedan čovjek koji se desila neka saobraćajna nesreća u Zemunu, zvao Studio B da prijavi nesreću, onda ga je pitao novinar ili ko se već javio na telefon, ste prijavili policiju, rekao, pa nisam, da javio sam vama. To se i dalje dešava. To je dovoljno. Da prvo pozovu nas da se žale na grejanje, da nam prijave neki slučaj iz komšiluka koji je za socijalno starenje. Ali to treba da zadržite, zato što je to vaša prednost na drugim televizijama. Zato što Studio B je za svakog od nas kao dobri komšija. I neke televizije dolaze, neke odlaze, neke menjaju imena, ali Studio B je deo našeg života i ljudi imaju poverenje u ovu stanicu. Imaju poverenje da vodi račun o običnim ljudima, o njihovim malim problemima i zato vi imate svoje mesto na tom nebu gde stvarno ima sve više televizijskih stanica. Sad sa ovim kablovskim kanalima svaki dan se malte ne otvori neka stanica, ali kao što vidite, neko prave vrednosti opstaju. I čuvamo, naravno, to i moramo da kažemo da, evo, osim, sad ste vi pokrenuli ove vaše Facebook razgovore sa Beograđanima, to je
rezervujem u 6. Nikada pre, čak ni u vreme mog prvog urednika, od čoveka koji me je zaposlio, Đoke Vještice, i odabrao da radim ovaj posao, nisu mogli građani direktno da razgovaraju sa gradskim funkcionerom u vašeg nivoa. Ja mislim, dakle, nikad pre. Ja mislim da je Đoke bio srećan da vidi takvu vrstu razgovora, jer je Đoke upravo na tome insistirao. Yes. Ali to smo s vama prvi put uradili ovde. Sad. Jeste, počeli smo da radimo ovde. Ja sam to prebacio na Facebook, u smislu razgovore preko Facebooka, što dopunjava jedno drugo. Naravno. Ali ja zaista mislim da je moj posao da razgovaram direktno sa građanima. I kada radite posao koji ja radim, naravno da ne možete da rešite sve probleme. I naravno da ne možete da odgovorite svakome na ono što je problem. Ali je moj posao da probam da saslušam svakog i da probam da nađem rešenje. Za neke probleme mogu da nađem rešenje, za neke možda ne mogu, ali neki put je ljudima dovoljno da vidi da se neko pobrinuo, da ih je saslušao, da je zamolio neku službu da nešto se pozabavi sa njihovim problemom, i tako možemo da rešavamo sve više i više problema i ovaj grad može da postane bolje mesto za život svih nas. To je moj posao, ja se ne želim za to, pošto znam, imamo i kolega političar koji kažu, ja, pa sad me svi zovu, pa dobro, što ne poneseš ostavku? Mislim, ako te svi zovu, ako ti to smeta, podnesi ostavku. Znači, ja se ne želim, ja sam ovo sam izabrao i dok sam u toj funkciji, ja sam spreman da razgovaram sa ljudima i da rešavam problem. I da čujem i neke neprijatne stvari, da čujem da se ljudi žale, neki put ljudi nemaju razumevanja za nešto što radimo, neki put je do nas, možda nismo najbolje objasnili, nije uvek, ali je tako, ali to jeste, zato ja volim ovaj posao i zato nikada nisam hteo ni da idem u vladu ili neka druga mesta iz prostog razloga, zato što ja volim posao u kome rešavam dnevno probleme ljudi, da se vidi dnevno nekakva korist. A sad ste opet kandidat za neku buduću vladu, platite to po novim? Moje, uvijek sam ja kandidat za vladu, ali verite mi, to je... Jel ima bilo kakve istine onome što su aktualni tekstovi zadnjih dana o premeštanju funkcija i... Vam kažem. To je odgovor. Što je babi milo, to je si snima. Dobro, okej. Koja je baba, utvrdit ćemo. Dobro. Pričat ćemo o vakcinama, samo da ne bi gledateljka predugo čekala. Izvinite, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite. Imam veliku molbu u ime stanara ulice Srđana Aleksića. Aha, to je... Ovde je okretnica... Na Bežani? Jeste, Bežaninska korta. Ovde je okretnica u to linija 70, 74, 75. I gospodina Vesića bi zamolila, za grad je možda ovo štitan problem, a za nas stanare je od buke, da ne ređam sve probleme koji neispravni autobus, između ostalog. Nismo protiv stajališta, ali smo protiv čekališta za polazak, vreme polaska autobusa. Oni se ne gase, evo ja sam 50 godina u Beogradu, imam 70, nisam znala da se autobusi ne gase dok čekaju polazak. Drugo, ovde je sa desne strane, kad se uđe iz Nedeljka Gvozdenovića, kad se uđe u Srđana Aleksića, sa desne strane su zgrade stambene, to su dve zgrade sa jako puno ulaza, mnogo ulaza, a sa leve strane je u ulici romsko naselje. Jeste, znam. Dobijam puno pritužbi zbog toga. Izvinite, gašla sam televizora. Hvala vam mnogo. Kažem, nastavite samo. Ajde, molim vas, deponija je. Autobusi gradskog saobraćajnog, Arive i tako dalje, ne mogu da se parkiraju od svog tog, da ne kažem, đubreta, sekundarnih sirovina i svega ostalog. Vozači nemaju gde, pa nam stoji ispod prozora nepropisno parkirani. Razumeli smo. Hajde da samo oslobodimo prostor i za još nekoga ko bi se javio. Razumeli smo. Ja znam za vaš problem, kaže i gospodin Bećić da zna. Hvala vam mnogo. Prvo, hvala vam što ste se javili. Znači, znam za vaš problem, zato što zaista dobijam, niste vi jedini koji se niste jedina koja se javljala oko toga, i pokušavamo to da rešimo. Problem je zaista sa tim nehigijenskim naseljem koji tu postoji. Oni tamo pale gume i bilo je nekoliko požara. Slali smo komunalnu miliciju proteklih meseci. Mislim, to su bile strašne stvari. Onda se okupe ti koji vode to, pa kažu da će da zapale i sebe i svoju decu, ako ih, ne znam, sklone odatle. Radimo na preseljenju tog nehigijenskog naselja, i to su ljudi koji takođe imaju svoja prava, koje moramo da kao društvo da ispoštujemo. Znači, ja sam taj projekat kandidovao Evropskoj uniji, pošto s Evropskom unijom radimo na raseljavanju Roma, već smo ugasili nekoliko nehigijenskih naselja, preko 1000 smo porodica preselili u neke pristojne uslove života, tako da je to i Makiško polje
polje, odnosno tamo prema Makiškom polju, prema Adi Cigali. To su Čukarička padina, znači se ne Makiško polje. To su dva nehigijenska naselja koje smo kandidovali i koje ćemo zajedno sa Evropskom unijom da rešavamo. Tako da budite sigurni da ćemo taj problem rešiti i to je nešto što će se, kažem problem, možda sam rekao grubu reč, u pitanju su ljudi takođe koji žive ovde, ali jeste, ali zaista postoji problem. Ja obećam i vama i građanima Čukaričke padine da ćemo, da nećete više imati tu vrstu problema, ćemo te ljude smestiti u neke pristojnije uslove za život, tako da će i oni moći da žive bolje, a i vi ćete moći da živete, naravno, bez problema sa kojima sad živite. Što se tiče okretnice, to niste jedini koji mi to kažu, znači to su se žalili recimo i građani Crvenog krsta, tamo gde sam skoro imao razgovor sa njima, da na autobuskim okretnicama ne gase autobuse i da se ponašaju, dosta bahato. Razgovarao sam o tome nekoliko puta sa direktorom gradskog saobraćaja, razgovarat ću danas ponovno da vidim šta je, zašto se to dešava. Oni mi kažu kad je zima da se tako greju. Ali mislim da je mnogo jeftinije da im napravimo neku montažnu kuću da se greje u njoj nego da troše gorivo. Tako da ću razgovarati danas sa direktorom GSP-a da ga pitam da li je to stvarno normalno da se tako troši gorivo, ali pošto ga očigledno on ne plaća nego grad, onda očigledno mu je sve jedno. Plus zagađenje. Odnosno ne grad, plaćate vi, građani. Da. Plus zagađenje. Tako da ću to rešiti, znači ako treba postaviti ćemo neku montažnu kuću, to bar nije skupo i to se, i za to ne treba posebna dozvola, pa lepo neka se ljudi greju tu, naravno da ne treba da budu u hladnom, ali nije normalno da autobus radi. I dobro ste mi to rekli. Podsjećali ste, kažem, pre nekoliko nedelja sam imao razgovor na Crvenom krstu sa građanima upravo oko istog problema, jer smo se isto ljudi žalili. I to je, nešto što ćemo budite sigurni da rešimo. A i vozači zaslužuju da imaju mokri čvor i pristojne uslove i da se osveže i popiju kafu što god da. I to nije sporno. Tako da, hvala. Inače, ulica Srđana Aleksića dobila ime na moj predlog, pošto vi znate ko je bio Srđan Aleksić i mislim da je to bila jedna lepa inicijativa. Mislim da je to bilo pre 4-5-6 godina, više se ne sećam. Tako da ćemo vaš kraj urediti i bit će onako kakav zaslužuje. Hvala što ste javili. Hvala vam na ovom odgovoru. Druga važna stvar jutro, stvari prva i najvažnija stvar jeste vakcinacija. Jeste primili vi revakcinu? Nije da, ja sam primio revakcinu pre dva dana. Dobro ste? Dobro, okay. I kao što vidite, super, ne govorim kineski, super. Svakog jutra. A priča se da volite da čitate kinesku filozofiju. Dobro. Volim da čitam kinesku filozofiju i volim kinu, ali nije to razlog zašto sam primio vakcinu. Primio sam vakcinu koja je bila dostupna, ali kineska vakcina je odlična vakcina, kao što je odlična i ruska i kao što je Pfizer dobra vakcina. Tako da nisam imao nikakvu dilemu. Ona koja je bila dostupna, koju su mi odredili, tu sam primio. Nisam birao. Svako jutro ste u Bela Expo centru i na drugim mestima gde se vrši vakcinacija. I u Beogradskom sajmu. Dobro, mi vas nekad snimimo, nekad ne. Jutro je naša ekipa bila u isto vreme. Bila, video sam. Niste dali izjavu za nas zato što smo čekali ovdje u studiju. Zato što dolazim ovdje, da. Šta biste ispravili u tom sistemu? Da li postoji išta što može da se uradi još bolje u vakcinaciji? Pa, ja ne, to je sistem u kome zaista ne znam šta bismo mogli da ispravimo, jer on zaista funkcioniše odlično. Kao što vidite... Najbolje na svetu. Tako, najbolje na svetu. I kao što vidite, nema svetske televizije koja nije pravila prilog o srpskoj vakcinaciji. I to je, ja sam zaista ponosan i svi se osjećamo ponosni što smo građani Srbije i možda se je ta vakcinacija, osim par pojedinaca, ali kažem zaista par pojedinaca, stvarno ujedinila. I vidite da ljudi bez obzira šta politički misle, svi kažu da ovo je sjajno urađeno. Prvo, predsednik Vučić je obezbedio vakcine. A moram da vam kažem, obezbedio vakcine zato što je Srbija pregovarala o vakcinaciji još tokom leta, kad su drugi spavali, kad je na njegov zahtev su potpisivani ugovori sa svim proizvođačima vakcina, plaćano sve avansno, kako bismo dobijali vakcine na vreme. Znači, Srbija je na zahtev predsednika razmišljala na vreme kako da obezbedi vakcine. I nije čekala da neko drugi tu uradi u Briselu, nekom drugom mestu, i zato Srbija danas ima vakcine. Drugo, vakcine su, kao što znate, u ovom trenutku imaju status koji ima maltene nuklearno oružje. Lakše je nabaviti nuklearno oružje nego vakcinu. A zašto? Zato što vakcina nije samo sredstvo zdravstvene zaštite. Vakcina je sredstvo i ekonomskog prosperiteta države. Znači, ljudi, oni narodi koji se brže vakcinišu, oni će brže početi da rade. Tako da je, zahvaljujući spoljnoj politici predsednika, njegovom ličnom ugledu, mi smo mogli da dobijemo vakcine i od Kine. Nemojte zaboraviti da je mala Srbija prva evropska zemlja koja je dobila kinesku vakcinu. Da je mala Srbija prva zemlja van teritorije Ruske federacije koja je dobila rusku vakcinu. Da danas u kinesku vakcinu kupuje Mađarska. Da u kineskoj vakcini pregovara Austrija. Da kupuje pola Evropske unije. Također se ruska vakcina je pred registracijom u Evropskoj uniji. Da čak Austrija razmišlja o tome da proizvodi rusku vakcinu. A mi smo kupili sve vakcine. Konačno nam se isplatilo što nismo u Evropskoj uniji. Imamo i kinesku, imamo i rusku, imamo i američku, odnosno američko-nemačku.
imamo i britansku vakcinu i zaista kupujemo sve vakcine koje su nam na raspolaganju, jer mi smo jedina zemlja na svetu, i to zapamtite, gde građani mogu da biraju između 4 vakcine. I ne samo da biraju, već i da prime te 4 vakcine. Ono čime sam ja posebno ponosan, to je što, i zato sam ja svaki dan na tim punktovima, zato što mislim da je najvažnija stvar za Beograd da se vakcinišemo. To će biti način da se vratimo normalnom životu. U ovom trenutku se u Beogradu vakcinisalo već više od 10% stanovništva koje je starije od 18 godina. A kada dodate one koji su preležali koronu, kada dodate one koji imaju antitela, mi već imamo jedan veliki deo populacije koji je imun na koronu. Znači, mi smo vakcinisali preko 170.000 ljudi u Beogradu, zaključno sinoć sa 20 sati. Revakcinisano je negde oko 16.800 ljudi, što je otprilike 1% populacije starije od 18 godina. U Beogradu je prijavljeno 350.000 ljudi za vakcinaciju. I oni će svi doći na red. Što znači da imamo još 20% stanovnika koji čekaju da budu vakcinirani. A šta kaže stanovnika? Koliko nam treba? Kad kažem stanovnika, mislim na punoletne stanovnike. Ne pričamo zato što se mlađi do 18 godina još uvek ne vakcinišu. Prema tome, to su sad različite stvari. Zavisi koliko je ljudi imalo korona, odnosno koliko je virus bio. Ali jednostavno, mi sa 30% vakcinisanih Beograđanki i Beograđana, mi, a to vam je skoro 500.000, ja sam siguran da mi polako ulazimo u zonu kada smo sigurni kada je u pitanju epidemije. I zato je veoma važno da se vakcinišemo, jer drugi način da pobedimo epidemiju ne postoji. Grad Beograd je omogućio našim sugrađankama i sugrađanima da se vakcinišu. Nemojte zaboraviti da smo obezbedili call centre za sve starije od 65 godina. Do sada smo imali skoro 108.000 poziva u call centrima prema našim najstarijim sugrađankima i sugrađanima. U Beogradu živi oko 350.000 ljudi koji su stariji od 65 godina. Znači, to su ljudi koje smo mi pozvali. Ja sam nekim od njih poslao i pismo, pa vidim da ove radne opozicije medije, to im je mnogo teško što sam obavestio naše najstarije sugrađane kako može neko da im pomogne da se vakcinišu. Mi smo do sada, verovali ne, skoro 40.000 njih, evo 30 i nešto hiljada, sad ne držim za reč, skoro 40.000 njih prijavili za vakcinaciju. Znači, uz naravno njihovu saglasnost. Znači, to su naši najstariji sugrađani koji nemaju internet, koji nisu znali kako da se prijave, koji su čekali možda da ih zove neko iz doma zdravlja. Preko 3.500 ljudi smo prevezli od mesta gde žive do mesta vakcinacije. Javljaju se kod nas, zahvaljuju. To su ljudi koje smo, svakog smo pitali da li mu treba prevoz. Znači, ja posebno na tome radim sa prigradske opštine. Svakog jutra imam konferenciju preko Zuma sa predstavnicima prigradskih opština. Svakog jutra mi podnosi izveštaj koliko ljudi su prevezli. Rekao sam im 100 puta, ne sme da se dogodi da neko ostane u nekom selu koji je udaljeno 20 km od mesta za vakcinaciju i da se nije vakcinisio, nije imao prevoz. Ima da sedneš ti sa kolima svojim kao predstavnik opštine da ga dovezeš. Ili da zakupiš autobus i dovezeš te ljude. Ili ako ih je više, da organizujete da dođu ljudi iz doma zdravlja i da ih vakciniš u selu. Dao Bog, ima prostorija za to. Ponese se jedan laptop da se registruju i dođe lekar i sestra, dovoljno je neki prostor u domu kulture, ne treba veći od našeg studija i možemo da vakcinišemo ljude. Prema tome, oni to i rade. Ja sam im zahvalan. To radi i Čučković u Obrenovcu, to radi i Adamović u Barajevu, to radi i Stević u Lazarevcu, to radi i Pantelić u Grocki, to radi i Glišić u Mladenovcu. Znači, to rade apsolutno. Možda vas ima puno sela i oni su to odradili. Naravno, radi i Jovičić na Paliluli, radi i Ivana Tomić na Voždovcu, rade i drugi koji su rade u Zemunu, Gavrilo, Kovačić koji je ovde kod vas gde se vi nalazite, jer oni imaju puno prigradskih naselja i svi oni to rade. Radi i Kolarić na Čukarici, jer tamo imate i Umku i Sremčicu. Znači, ima puno takvih naselja i svi oni to rade. Ja sam im veoma zahvalan na tome, jer radimo jednu veliku stvar za Beograđanke i Beograđane. Nema važnijeg posla u ovom trenutku od vakcinacije. Zato što se tako borimo za život. Da bi se naš grad ponovo vratio normalnom životu, smo ponovo počeli da radimo i da živimo. I zato sam svaki dan tu i zato sam svaki dan na punktu. Znači, hoću da se zahvalim. Znate koliko volontera tamo radi? To su naše devojke i mladići iz Kancelarije za mlade. Svaki dan su na sajmu. One devojke i mladići koje su smerave kad se vakciniše, to su učenici i učenice iz medicinskih srednjih škola. Svaki dan su i na sajmu i na drugim punktima. Besplatno? Besplatno, naravno. Znači, sad će grad svakog od njih nagraditi.
izdvojiću novac i svakog ćemo da nagradimo. Ne zato što su oni tu zbog nagrade, da su taj posao, odnosno taj poziv odabrali. Zato što treba da naučimo da kao društvo kažemo nekom hvala. A da ne pričamo onim sestrama, onim koji vakcinišu, onim lekarima koji pregledaju, koji sede po 8 sati dnevno. I svi su nasmejani. Evo sad sam bio na Belekspo, dostavom odavde, svi su nasmejani. Verujte mi, meni je najlepše kad mi počne dan ujutro sa njima. I da vidite ljude koji treba da rade u skafanderima 8 sati i koji su nasmejani, koji su puni energije, jer rade nešto dobro za ljude. Ne podmeću, ne bave se glupostima, nego rade, brate, nešto dobro za ljude. To je nešto što... Zato neki put odem tamo i to vam dođe kao terapija. Sednete sa tim ljudima i vidite obične Beograđanke i Beograđane koji su heroji, koji se bore da naš narod preživi vakcinaciju. Odnosno da preživi epidemiju putem vakcinacije. Da preživi zbog vakcinacije. Dobro jutro, izvolite. Izvinite što ste čekali. Dobro jutro. Što vas slabo čujemo? Ja sam Dejan Sebić. Izvolite. I htio bih da zamolim gradonačelnika. Mi ne čujemo. Mi ovde ne čujemo. Hajde da se nešto uradi. Možete li vi, molim vas, da utišate vaš televizor prvo za početak, da bismo se dobro čuli? Jel može? Utišao sam televizor. Ajmo ponovo. Predstavite nam se i pitajte, molim vas. Ja sam Dejan Sebić iz Kruševca, isto usrđena Aleksića, isto deponija. Iz Kruševca. A vi znate da je ovo Beogradska televizija i da je Vesić zamenik gradonačelnika Beograda? Znam. Zvaćemo Jasminu iz Kruševca da vas primi, gradonačelnicu. Imate problem sa deponijom u Kruševcu? Da. Neko je ovde mnogo zbunjen. Ili vi, ili mi imamo vaš kontakt pa ćemo vas zvati posle emisije da ne uzimamo sad drugim ljudima vreme. Imamo još mnogo pitanja pa ćemo sad malo da krenemo i sa ovim što nam stiže preko Vibera, da zanemarimo to. Za pozivima smo za danas završili. Hoćete da rešavate problem i u Kruševcu? Pa sad ćemo gradonačelnicu Kruševca, Jasminu. Ona je inače vrlo efektna, žena koja radi posao odlično, tako da nije problem. Samo ostavimo telefon, ona će sigurno pozvati i rešavati taj problem. Da li su ljudi na Dorćolu pogrešno razumeli da će im biti nešto gore u životu ako budu trolejbusi prolazili kroz Dorćolu? Pa neki jesu pogrešno razumeli. Nažalost, ima onih koji se bave organizacijom, koji od toga prave politiku. To je tako uvek. Šta vi u stvari radite za Dorćolu time što premeštate linije? Evo, vas pitam nešto. Da li je bolje da imate trolejbuse koji su ekološki vid prevoza ili da imate autobuse na dizel koji ga zagađuje? Evo, sve ovo vas da pitam. Da li biste više volili da vam prolazi trolejbus? Posledno novi trolejbuse koji ćemo kupiti. Ja mislim da su trolejbuse treba i najbolji. Posledno novi trolejbuse koji ćemo kupiti, koji su potpuno bešumni, koji ne prave nikakvu buku. Da li mislite da je to bolje nego to? Sad imate jednu grupu ljudi koja je odlučila da na ulici, koja znači ne pripada njima, ne žive pored, zabrane da prolaze trolejbusi. Zato što ih je neko prevario, da će oni time, kako da kažem, imati više vozila, što inače apsolutno nije tačno, i da će im biti gore. Ja mogu da razumijem da su neki ljudi, mislim da i opština Stari Grad radi dosta da objasni tim ljudima šta se tu dešava. Sada da. Mogu da razumijem da neki ljudi, sada da, naravno, prethodna opština ih je čak i bunila, širila lažne informacije, lagali su ljude, sad je to teško ispraviti, razgovarat ćemo sa tim ljudima, uvek treba razgovarati, ali grad mora da se razvija. Znate, to vam je isto bilo kao kad biste rekli da trolejbuski saobraćaj nije ekološki prihvatljiv, da zagađuje okolinu, meni to apsolutno neverovatno. Ali imate nekoliko ljudi koji od toga prave politiku i lažu druge ljude. Jel vi prepoznajete s čega se oni plaše u stvari? Pa ne, kako gledate tu grupu ljudi koja se skupa, to vam je više od polovine ljudi koji uopšte nisu sa Dorćola. To vam je ista grupa ljudi koji ide sa protesta na protest, kojima to profesija, uzimaju pare za to. Ja ne kažem, bilo je ljudi koji su tamo sa Dorćola, bilo je ljudi koji su zavedeni, bilo je ljudi koji možda nisu razumeli, slažem se sa tim, ali moram da vam kažem da ne razumem tu vrstu straha. Straha od trolejbusa. Je li to Vesićev projekat? Je li to Vesić izmislio da tu da ide trolejbus? To nije Vesićev projekat, to je projekat koji postoji u ovom gradu preko 20 godina. I to mi je stalna priča te grupe ljudi okupljene oko Dragana Đilasa. Recimo, oni su se, ta ista grupa ljudi, se buni protiv ukidanja okretnice na Studentskom trgu. I odlazili su opštinu, primio ih je Radoslav Marjanović, predsednik opštine. Oni su protiv toga, oni su odlučili, jer Studentski trg verovatno pripada njima. Znači, oni su odlučili da ne sme da se to dogodi. A onda kad smo im pokazali plan za razvoj opštine Stari Grad, koji usvojio Dragan Đilas i njihov taj lider, koji je, hvala Bogu, više nije u politici, onaj Marko Bastać,
pokazalo da su oni usvojili plan koji je predviđao izmeštanje okretnice sa studentskog trga. I onda ćute. I onda ćute. Jer to onda ruši tu taj stereotip koji oni prave, a to je da se došao Vesić koji je odlučio da ne bude okretnica sa studentskog trga. Ne. Plan da okretnice ne bude na studentskog trga postoji preko 30 godina u ovom gradu. Kao što je plan za rekonstrukciju Slavije postojao ranije. Kao što ovaj trg, pogledajte kako lepo izgleda. Zašto su me napadili isti ti ljudi. Pogledajte kako sada lepo izgleda. Da se sećate štajge koja je ovde postojala. I štajge mi je bila mnogo lepa. Inače je bilo super, to je bilo evropski. Sve ono što je nosila štajge i što smo imali tamo po štajgi, to je inače bilo mnogo lepo, a ovo ne valja ništa. Znate da naši koji žive u inostranstvu šeruju sada slike sa autora da se ponosom da je... Naravno sa ponosom. Kao što je juče napisao jedan od najvećih kritičara naše vlasti. Napisao je čovjek koji se našao na Jahorini i napisao je pošteno. Rekao je, ponosan sam što sam Srbin, svi na Jahorini, a ima Hrvata, Bosanaca, Slovenaca, ne znam, Srba, pošto Jahorina dođe ako neko Jugoslavije. To je Robert Čoban napisao. Da, napisao je, svi kažu, vi u Srbiji imate vakcine, vi u Srbiji radite do 20 sati, vi u Srbiji država daje pomoć privredi i građanima. I to je tačno. I to je tačno. I hvala mu što je to napisao, zato što je pošteno rekao ono što jeste. Iako on je neko ko podržava našu vlast. I ne mora svakako podržava. I ne mislim da to treba. Recimo, on je kritika ovo, a sam siguran kad sada vidi ovaj trg da je jasno da je to bolje nego što je bilo ranije. Da. I vi imate jednu grupu ljudi koji pokušava od svega što se radi u gradu, svega što pokušavamo da uradimo, da napravi politiku, jer drugu politiku nemaju. A samo da razjasnimo nešto. Vi, osim interventnih odluka koje vi lično možete da donesete sada, da kažete recimo da bude grejanje, što ste rekli, da će biti grejanje dokle god traje hladni talas. Jel može Vesić sam da donese urbanistički plan ili da pokažem? I to nije moja odluka. Zato što postoji pravilo kako se pušta grejanje. Znači, ja sam samo saopštio da će biti grejanje 24 sata 7 dana. U pravilu, odnosno u odluci koju svoj grad kaže, ako je 18 sati temperatura minus 1, i ako će temperatura posle 18 sati čitavu noć biti u minusu, grejanje radi 24 sata. Prema tome, što saopštio, ja to ne saopštio, to plane su to dužne da sprovedu. Znači, nije to moja odluka. Niti mogu ja da donesem tu odluku, niti može Radojičić, neko drugi. Ni urbanističke plane. Znači, ne možemo mi da kažemo, sada iz čista mira pustite grejanje. Postoji tačno, jasno je definisano. Mi samo možemo da obavestimo građane da je grejanje pušteno. Što se tiče urbanističkih planova, usvajanje jednog plana detaljne gradacije traje oko godinu dana. Prvo se donosi odluka o izradi plana na Skupštine. Pa imate rani javni uvid gde se izlaže građanima šta će se desiti. Pa onda imate javni uvid koji traje da sižu primedbe građana. Pa komisija za planove u kojoj sede ljudi koji su nezavisni, govorim arhitekte, dva puta donosi odluku o tome. Pa se na kraju izlazi na Skupštinu grada koja o tome glasa. Pre tome, ja lično nemam apsolutno nikakvu vezu ni bilo ko od nas iz izvršne vlasti sa donošenjem planova. Ali sve ste krivi. Znači, donošenje planova radi komisija koju bira Skupština, koja ima 5 članova, znači ime čelu gradski urbanista koga bira Skupština, znači ne predlažem ga ni ja, ni gradonačelnik, komisiju bira Skupština, odluka se donosi na Skupštini, znači gradska uprava ni na koji način nije uključena u donošenje planova. Ako hoćemo da gledamo formalno pravno. I to tako funkcioniše. Ali, za razliku od vremena kada sam došao u grad 2013. godine, kada je 35% Beograda bilo pokriveno planima, sada je pokriveno 65%. A kad imate plan, znači da možete planirati razvoj grada. Znači, možete da dajete legalno ljudima građevinske dozvole. I tome teži svaki uređen grad na svetu. I ono čime sam ja posebno ponosan, to je što se razvijaju svi delovi grada i Srbije. Eto, tražili smo od vas, dakle, lepo je što mi imamo Savski trg, tu će da prođe jedan određeni veliki broj ljudi svakog dana, živi relativno mali broj ljudi. Vi znate da skoro isti porez plaćaju oni koji žive u Savskoj kao i oni koji žive u Lazarevcu. Pa nije baš skoro isti, ali plaćaju. Pa dobro, ajde, manje više, za to što daju, nisu decenijama u nas dobijeli mnogo i tražili smo od vas informaciju da li ćete nešto slično. Ne mislim na spomenik, ne bojte se, twitteraši. Da li ćete nešto slično što se uređenje javnih prostora tiče da uradite još negde, van centra grada? I vi ste rekli prvo Lazarevac. Tako je, Lazarevac. Lazarevac će dobiti novi centralni trg. Najbogatija opština u Srbiji nije baš mnogo dobijala od toga. Tako je, danas raspisujemo tender za izgradnju centralnog trga u Lazarevcu. Njegova površina je 2600 metara kvadratnih. Je to ovaj nacrt koji smo dobili? Iz telefona pokazujem, izvinjavam se, sad smo dobili sliku. To je taj nacrt, tako je. 2600 metara kvadratnih imate u ispod podzemnu garažu, što mislim da je zaista sjajno.
fino. Pored toga imate, imate fontanu i bit će onako mobilijar i bit će to zaista jedan prelep centralni trg. I to je ono što je moja politika. Da svaka gradska opština, bez obzira da li je Lazarevac, da li je Mladenovac, da li je Obrenovac, ima jedan centralni trg. Kad smo u Obrenovcu, mi sad radimo pijacu. Znate kako će izgledati pijaca? Pa kao Pavlovska pijaca. A zar mislite da građanke i građani Obrenovca ne zaslužuju da imaju pijacu? Ne, naprotiv, ja mislim da oni zaslužuju i više. I zato ćemo to uraditi. A ono što mogu da kažem za građane Lazarevca, evo do kraja februara ćemo raspisati tender za izgradnju vodovodne mreže u naseljima Arapovac i Miroseljci. 30 km vodovodne mreže, uradit ćemo dva rezervoara, booster stanicu, konačno će ti ljudi dobiti vodu. A da ne pišemo o tome da ćemo do kraja februara raspisati tender za izgradnju vrtića u Stepojevcu. Jer treba vrtići da budu u Stepojevcu. Treba neki ljudi da ostanu tamo. Tako je, a ne samo da... Znači, radimo mi ovdje u Zemlju, u Novogradskoj ulici, u vrtići blizu vas. Radimo vrtići na Vračaru, u aneksu opštine Vračar. Pa samo je Goran Vesić odlučio da aneks opštine Vračar pretvori vrtić. A ovi pre nas, ove velike demokrate, Kuzmanović, znate šta su tamo pravili? Pravili su klubove. Pa tamo je trebalo da bude, pa tamo im sedao poslovni, tamo su imali poslovni prostor gde su krali, ono, otimali stanovi, šta su radili. E, a mi smo lepo rekli, ne treba nam taj aneks, hajde napravimo vrtić. Samo da vidimo koji od njih ikada uzeo deo upravne zgrade i rekao, ajde da stavimo nešto za decu. E, tako će u Kursulinu i na Vračaru biti vrtić. Kao što radimo vrtići u Obrenovcu u Belom Polju, kao što radimo na Čukarici u Miloja Zakića, kao što, to sve vrtići koje stavimo to grade. Kao što gradimo na Bežaninskoj Kosi vrtić, kao što gradimo vrtić u bloku 62, kao što završamo vrtić sa trenutno u Patrijarha Pavla Drakovici, a do kraja nesnice ćemo raspisati tender porad ovog u Stepojevcu, radimo vrtić u centru Mladenovca. Radimo vrtić u naseljima Miljakovac 3, zatim Braće Jerković, Mirjevo i na levoj obali Dunava, odme pored ovog novog doma zdravlja u Borči, pravi se novi vrtić. Mladenovac, da li znate koliko ima nezaposlenih ljudi, da li znate koliko je fabrika u Mladenovcu? Znam. Propalo, pomozite. Znam koliko ima nezaposlenih ljudi i ja moram da vam kažem da mislim da, juče sam pričao sa Danilom Cicpinom, da mislim da smo rešili, pošto je vrlo veoma insistiram da Mladenovac, Lazarevac, Obrenovac, odnosno izvinjavam se Obrenovac, Surčin, dobiju po jednu investiciju u narednom periodu, tako da se veoma trudim da obezbedimo bar jednu investiciju i jednu u Grodskoj. U Grodskoj smo blizu da dovedemo jednog investitora, što tiče Mladenovca, blizu smo da se keramika proda. To je inače fabrika koja, nažalost, je imala nesrećnu privatizaciju. Nekad je to radilo preko 1000 ljudi. Mislim da će doći jedan veliki investitor. Što se tiče Surčina, tu mi je Cicmil pre neki dan rekao, tu imamo investitora za 250 novih radnih mesta. To je inače već jedna fabrika nemačka koja već radi u Surčinu, sada će proširiti svoje kapacitete. Lazarevac, borim se sa Stevićem da obezbedimo jednu investiciju za Lazarevac, jer to menja život tih ljudi. Znate, kada im obezbedite radna mesta, kao što je Mita u Obrenovcu, pa kada obezbedite da ih BG vozom povežemo sa gradom, da on iz Lazarevca ili Obrenovca ima na 15 minuta voz do centra Beograda, a posle prelazi na metro, to su istorijske stvari. I to je, moram da kažem, nešto što mene ispunjava. I ja se, jako to možda tako izgleda, ne razumem veliku politiku, te političke kombinatorike. Mene možete pitati kad će Miroseljci da dobiju vodu, kad će da dobije Beograd metro. Ne znam, ja opozicioni mediji pišu drugačije. Kad će Lazarevcu da bude investicija, kad će Mladenovac da dobije vrtić. Ja se to razumem i ja to najbolje radim. I dok ovo budem radio, radit ću to i ništa više. A što se tiče tih političkih kombinatorika, ko šta radi, ja sam... I ko će šta da radi? To je nešto što mene ne interesuje i verujte mi ne dotiče. Pitat ćemo onda nekog drugog. Pišete danas o Mojkovačkoj bici i kad ste najavili pre dva dana da će biti podignut spomenik u slavu Mojkovačke bitke, znate koliko nam se ljudi javilo koji mole da podignete neki spomenik i u slavu junaka Cerske i Kolubarske bitke, jer Beograd nema spomenik junacima Prvog svetskog rata? Ja mislim da, tako slažem se, mislim da je to nešto što nas čeka, ali vidjet ćemo, možda je Lazarevac mesto za takav spomenik. Možda pre nego Beograda, mislim pre nego centar grada, ali razgovarat ćemo o tome. U svakom slučaju, danas sam pisao junacima Mojkovačke bitke i ukratko da vam kažem, svi mi znamo za Mojkovačku bitku, nažalost nije se mnogo o njoj pričalo, ne znam zašto, to je jedan redak primjer žrtvovanja vojske jedne države za vojsku druge države. Na Badnji dan i na Božić 1916. godine, crnogorska vojska, 6.500 crnogoraca, odnosno ili Srba i Crne Gore, kako god hoćete, pod komandom Serdara Janka Vukotića, branile ostupnicu srpskoj vojsci
koja se povlačila preko Albanije, jer je plan Austro-Ugarske bio da zauzme Mojkovačka vrata, da zauzme Kolašin i Podrilicu, da izađe na Jadransku obalu i da napadne istrpljenu srpsku vojsku na plažama Albanije i da je uništi, što bi se vjerojatno dogodilo. Da nije bilo heroja na Mojkovcu i da nije Serdar Janku u trenutku kad je već kralj Nikola napustio Crnu Goru, kad se raspala država, branio do posljednjeg trenutka ostupnicu srpskoj vojsci, jer mu je kralj Aleksandar, ostao tada prestolonaslanik Aleksandar, komandant srpske vojske, poslao telegram u kome mu je rekao: Serdare, ako izdržete 24 sata, odužili ste se srpstvu i spasli ste srpsku vojsku. To je Serdar Janku uradio i to je zaista jedan redak primjer žrtvovanja i nešto što Srbija mora da pamti. Prvo, jedna od prvih stvari koje sam uradio kada sam postao deo vlasti u Beogradu 2013. godine, podigli smo spomenik caru Nikolaju. Možda car Nikolaj nije toliko značajan car za Rusiju, osim mučeničke smrti i načina na koji je ubijen, ali je za Srbiju najznačajniji ruski car. Zato što je car Nikolaj zbog Srbije ušao u Prvi svjetski rat u kome je izgubio i krunu i glavu i spasao srpsku vojsku 1916. godine. I zato car Nikolaj ima spomenik u Beogradu. To ovo, pošto ne znaju istoriju, da im objasnim zašto. E, zato će i Mojkovački junaci imati spomenik u Beogradu, jer da nije bilo Mojkovca, ne bi bilo Krfa. Da nije bilo Krfa, ne bi bilo Solunskog fronta, ne bi bilo ni oslobođenja Beograda, ni brzog pada Austro-Ugarske i završetka Prvog svjetskog rata. Možda bismo mi danas u Beogradu pričali nemački. E, zato će oni zaslužiti. Ne znam šta u Crnoj Gori misle o tome, niti me to interesuje, ali Serdar Janko i njegovi junaci će imati spomenik u Beogradu. Kao što smo u maju ove godine, nažalost zbog korone, to nismo mnogo ni pričali, obnovili grob Serdar Janka Vukotića na Novom groblju. Serdar Janko umre, mislim, 1926. godine. Umro je kao je počasni adjutant kralja Aleksandra Karađorđevića. Na njegovom pogrebu bili su i kralj Aleksandar, čitava kraljevska porodica, svi generali, generalštab, svi oficiri beogradskog garnizona. I to je bio jedan od najvećih pogreba u istoriji Beograda. Jer Beograđani dobro znaju ko je zaslužan za njihovu slobodu, ko je učestvovao u tome. I Beograd, za razliku ponekad od ljudi koji ga vode i tako dalje, Beograd pamti i ne zaboravlja. E, mi ćemo lepo ovim spomenikom da pokažemo da pamtimo. A nadam se da će Crna Gora da pomogne. To je posljednji bitak crnogorske vojske. Ne, posle toga nije više bilo bitaka. Ok. Hvala mnogo što ste bili jutros kod nas. Goran Vesić, zamenik gradonačelnika. Svi naši razgovori i odgovori na vaše pitanja ostaju i na YouTube-u. I svi vi koji ste poslali poruke, ne brinite. Dobit ćete odgovore u narednim nedeljama.